Nastavljamo teme našeg info jutra i Vehabio Senad Ramović Becan ubijen u okršaju sa policijom kod Novog Pazara. To je saopštio ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Ramović je ranije bio osuđivan zbog terorizma. Izdavao je stan Milošu Žujoviću koji je krajem juna samostrelom teško ranio policajca ispred ambasade Izraela u Beogradu. U studiju je Maja Ivanović, predsjednica NAOS-a. Uključuje nam se i Božidar Spasić, bivši operativac DB-a putem Viberu naš program, ali uključujemo i našu dopisnicu iz Novog Pazara, Sajmu Dražanin, koja će nam reći kakva je trenutna situacija. Maja, dobro jutro i dobro nam došli. A evo, pozdravljamo ovom prilikom i našu Sajmu da čujemo prvo na terenu kakva je situacija i šta kažu meštani Sajma Dražanin, kao što sam rekao, uključenom se iz Novog Pazara. Sajma, dobro jutro. Dobro jutro vama u studiju, ali i svim gledalcima Informer televizije. Kao što ste rekli, u akciju Snaga bezbednosti Srbije u naselju Hotkovo kod Novog Pazara likvidiran je Vehabija Senad Ramović, zvani Becan. On je, kako je od ranije poznato, on se skrivao u kući u blizini svoje, koja je u vlasništvu njegovog zeta, a zet se već nekoliko nalazi na osluženju zatvorske kazne za ranija krivična dela. Prilikom hapšenja on je odbio da se preda i zapucao, zbog čega su snage bezbednosti morale da ga likvidiraju. Sad Novopazarci različito reaguju na njegovu likvidaciju. Jedni veličaju Ramovića, dok drugi tvrde da je bio manipulator i bruka za islam. Nakon ubistva na društvenim mrežama objavljeni su komentari. Sa jedne strane ima onih kojima kako se čini da je laknulo što čovek kakav je bio Ramović nije više među njima. A ima i onih koji ga veličaju i koji su podržavali ono što je radio. Jedno je sigurno da se o ovom slučaju priča među građanima Novog Pazara i dva dana nakon pokušaja njegovog hapšenja i likvidacije. Vehabija, to jest vođa Vehabija Senad Ramović, zvani Becan, koji je imao 51 godinu, ukopan je po islamskim običajima na groblju Hotkovo, gde se nalazila njegova porodična kuća. Ukop je izvršen u prisustvu njegovih najbližih članova porodice. To je sve što se tiče informacije iz Novog Pazara. Da li imate još pitanja, studio? Da, imam pitanje što se tiče generalno građana, sugrađana. Kakva je u tom smislu zabrinutost, odnosno kolika je i šta oni kažu? Da li postoje možda i strahovi od neke vrste osvete? Da li postoji, pošto ćemo evo o toj temi i mi da pričamo u minutima koji su pred nama, nameće se nekako prilike, odnosno pitanje koliko se teroristička organizacija u ovakvim situacijama prosto trude da pronađu nove predvodnike, pa u tom smislu je pitanje koliko je to novi rizik, odnosno da li se građani boje? I tekako, kao što sam rekla, mišljenja građana Novog Pazara su podeljena. Znači, neki ga veličaju i kažu da je dobro ono što je radio, a ima i onih koji ga zapravo, koji ga krive za sve što se dešava, uopšte za stvaranje jedne takve grupe vehabijskog pokreta u Novom Pazaru. Međutim, ono što je sigurno jeste da se građani plaše neke osvete. Ono što je bilo, što je najviše i brinulo, jeste ta dženaza koja je trebala da bude. Međutim, ona je obavljena tajno i nije bilo uopšte ni građana, niti koji su došli, samo je u prisutvu članova dženaza ili sahrana, za oni koji ne znaju, znači to je ukop njegovog tela. Ali to je bilo ono što je najviše brinulo građane. A što se tiče bezbednosti, građani smatraju da ne bi trebalo da će ovo zaustaviti, da je uopšte ova akcija policije, da će zaustaviti vehabije uopšte u Novom Pazaru, da planiraju bilo nešto novo i ne osjećaju se bezbedno. Nikome nije prijatno kad je jedna ovakva situacija u Novom Pazaru, evo ja koje živim ovde, pa mi nije baš prijatno, ali što se tiče novih nekih terorističkih napada ili neke osvete, građani smatraju da policija radi svoj posao i da takvih incidenata neće biti u buduće. Svi se nadamo, hvala vam najlepše, Sajma, na uključenju i novim informacijama, a mi nastavljamo dalje da govorimo o ovoj temi u našem infostudiju. Dakle, Maja Ivanović, kao što sam rekla, predsjednica NAOS-a, i Božidar Spasić, koji će nam se uključiti u naš program. Gospodin Spasić, bivši operativac DB-a, još jednom dobro jutro. Majo, evo, čuli smo sada od naše dopisnice deo stanovnika Novog Pazara koji ga veličaju, odnosno veličali su ga, deo koji se plaše. I kada sam postavila ovo pitanje, pitaću i
gospodina Spasića na temu bezbednosti, ali samo jedna kratka rečenica na samom uvodu da prosto se osvrnemo. Kada kažemo vehabija, pojasnimo još jedno, vehabija je šta? Kako su ekstremisti koji su jedan neželjeni faktor u svakoj državi. Oni imaju svoju specifičnu sliku postupanja i zaista neki svet u kome oni funkcionišu ide u tom smeru da neku svoju versku opredeljenost propagiraju na neki njima svojstven način. Razumete, iako jedna dobra rečenica koja je došla vaše koleginice dole, da su i ljudi muslimanske veroispovesti jako ljuti, jer ne žele da jednu njihovo pravo i opredeljenje, njihovu veru koju zaista poštuju i cene, jedan čovek uprlja na ovaj način. Kada govorimo o vehabiji Becanu, nije to... Da se ne poistovećuje, je li tako? Tako je. Nije tu samo teroristički plan, vrbovanje i ceo taj jedan proces. Zaista, takvi ljudi su u narkoticima, u trgovini ženama, u prosto brojnim kriminalnim sferama društva, jer znate kako svaki proces njihovog života zahteva određene financije. I sama iluzija koju oni stvaraju u tom nekom svom okruženju je više, da kažemo, pomešana sa brojnim kriminalnim aspektima, opet ponavljamo, od narkotika, od trgovine ljudima, od trgovine oružjem. Čak i postoji jedna njegova izjava gde je velika količina oružja koju su oni kupili prebačena u Bosnu i tamo zakopana, ukoliko dođe potreba da se oni brane. Od čega da se brane? Ako vi radite nešto ispravno, od čega vi imate da se branite? Jel oni imaju uvek konkretne planove i motive? Oni uvek imaju konkretne planove i motive koji su njima znani u njihovim, da kažemo, skupinama, ali vidite ovako, jeste ubijen vođa vehabija, ali njihova mreža je razgranata. Ne može samo jedan čovek i da vrbuje i da prosto menja mentalni koncept čoveka kao što je urađeno Žujoviću, razumete, i on njemu stupio stan za život i tu se već, i svi se oni prate na neki način i apsolutno se zna njihov dijapazon delovanja, ali mreža je previše razgranata. Od Bosne, Crne Gore, Albanije, Kosova i Metohije. On je samo jedan u nizu. Jer ne može on biti i vrbovatelj, i organizator, i delovatelj na terenu, razumete? Koliko je još Becana je pitanje. I kada govore, ljudi pitaju se da li postoji strah od odmazde, osvete. Uvek postoji strah od toga. To moramo da budemo precizni i jasni. I nikada se ne može konkretno predvideti. Postoji da je strah hoće biti novi predvodnik? Možda već postoji. Možda on nije bio sam. Možda već postoji. Uvek imaju jednu bazičnu pojavu da se skreće pažnja sa glavnog na nekog koji je jedan od glavnih. Tako je i u narkokartelima. Odnosno, jedan se istura napred, je li tako? Ali mreža postoje klize. Inače, da kažem da je on čovjek bio 30,5 godina već u zatvoru, zbog različitih bacanja bombi na policajca, od kojih jedna nije eksplodirala. Vidite ovako, svi su oni uvek u recidivu. I njihova rečenica je da se ne plaše smrti, jer njih smrt vodi Allahu, razumete, i nekim njihovim ustaljenim verovanjima. Tako da su oni i smrti ne plaše. I svi teroristi koji urade krivično delo i izgube život pri takvom činu, oni se ne plaše što će umreti. Kao što se Žujović nije plašio što će biti upucan i dovesti, ugroziti sebi život. Apsolutno koncept njihovog mentalnog razmišljenja je toliko izmenjen da oni zaista veruju u to. I ono što je jako važno, da biste vi vrbovali čoveka i usadili mu drugu veru, negativne postulate funkcionisanja, usadili mu tu terorističku crtu koja eskalira iz dana u dan, vi morate biti opasno dobar psiholog. Gde se oni pripremaju, odnosno da kažem, pripremaju, obučavaju? Vidite ovako, mogu se obučavati u stanu u Beogradu, mogu se obučavati u nekom zabačenom selu na granici sa Kosovom, kao što je, gde je i pronađen navodi vođa vehabija. Iskreno, verujem da nije jedini i da nije on glavni vođa. Mislim da tu postoji neka direktiva i da postoji skup njih. Biću hrabra da kažem da je možda i sa njim skretana pažnja sa nekog drugog, mnogo bitnijeg, mnogo važnijeg. Tako da ne postoje pravilo... Da je služio za promenu fokus. Tako je. Ne postoje pravilo gde se mogu vrbovati. Mogu se vrbovati u kafiću i vi ne čujete razgovor. Vrbovanje je razgovor. Vrbovanje je razgovor, a obuka? Obuka je... Zašto im treba obuka? Svako, recimo, Žujović je samostrelom upucao naše službeno lice iz izraelske ambasade. Da, ali prosto, da li se na neki način
Da li za bombu treba obuka? Dovoljno je da pusti na YouTube-u snimak kako se aktivira... Ali sad kad ste spomenuli Žujovića, ja ću sad ovako baš radikalno da se izrazim, da li je to ispiranje mozga koji mora da ima neku vrstu kontinuiteta kako bi se postigli rezultati. Ja vam govorim, da li vi mislite da jedan čovek može vrbovati skupine ljudi i, znate kako, ne može se ta vrsta promene, razmišljanja, vere, života, postulata uraditi za par dana. To je vremenski okvir koji može trebati 5 godina. I godinu, i 10, razumete? I onda zaista moramo biti obazrivi sa izjavama i sa predviđanjima koji ne smiju da budu epicentar naših, da kažemo, komentarisanja. Ne može to sve jedan čovjek da uradi. Da, evo je sahranjen, inače da kažemo, na improvizovanom groblju, koje je nedaleko od mesta da je likvidiran, stavljeni su mediji kad su preneli ovu informaciju, upravo akcenat na improvizovanom groblju, kaže njegovi sledbenici u blizini kuće u kojoj je likvidiran, zato što su islamske zajednice odbile da to urade. To je nezvanično saznanje pojedinih medija. Znate kako, bilo koja, znači, svi ljudi imaju pravo na svoju veroispovest. I muslimanska zajednica, zaista ljudi koji na neki sebi znan i ispravan način doživljavaju svoja verovanja i žive po tom principu, svakako su osudili jednog takvog čoveka koji koristi veru za pokrivalicu nečega lošeg. I samim tim, kada vi stavite sve aspekte delovanja njihovog, pa to nisu samo ubeđenja. Apsolutno nisam ubeđena. Druga stvar je, tu postoji jedan finansijski trag, jer svi oni se na određeni način finansiraju, a kako se finansirati, koristi se i drugi kriminalni izvori za tu vrstu novca koji ima potreban za kupovinu oružja. Znate kako, kada oni vrbuju nekoga, taj neko dobija obezbeđen stan, obezbeđen auto i određena mesečna primanja kao pomoć njegovu da se prosto njemu dokaže i pokaže kako oni brinu jedni o drugima, kako su oni važni. Dobijaju jednu novu konotaciju života koja se vezuje tim psihološkim aspektom, recimo za vehabiju, vođu vehabija koji vrbuje određenu osobu. Ali jako su izbirljivi. Zašto to govorim? Obično su targetirane mete tip povučeni mladi ljudi koji su nesnađeni, nepronađeni i koji lutaju. Koliko dugo se targetira prosto taj neko? I tada smo razgovarali, evo vi ste baš tad bili kod mene, između ostalog smo pričali na tu temu, kada pričamo o toj čitavoj mreži. Pa i onda i prosto osoba koja se bira, bira se na osnovu svega, je li tako? I detinjstva, i kakav je bio tokom školovanja, i psihološkog prevostnog profila, ličnosti. Evo recimo jedan prost primjer. Pogotovo kada je neko... Sada kažete vi? Jedan prost primjer. Kada je nekome životni moto, kao što je njima, vrbovanje i teroristički napadi, i jedan akt koji zaista je protiv ustava i prava bilo koje države i koji ugrožava nacionalnu bezbednost, ne samo našoj zemlji, širom sveta, kada vi sedete u kafić, vi tačno možete među ljudima primetiti nekog koji je povučen, koji ima neku, da kažemo, karakteristiku nesnađenosti. To se primećuje. Druga stvar je, društvene mreže u velikoj meri su dobar pokazatelj. Svi oni su aktivni učesnici društvenih mreža, gde promovišu svoje uverenja, promovišu svoje postulate ponašanja i sada jako se prate lajkovi, komentari pozitivni i među tim brojnim lajkovima se pronađe i potencijalni pristalica njihove grupacije. Razumete, taj sistem je toliko ukorenjen i toliko je koncizan za njih da oni zaista vrše jedan odabir sledbenika koji su skloni manipulaciji. Sa druge strane, postoji onaj drugi deo ljudi koji su bili u zatvoru, koji su prosto na neki način ogorčeni, imaju neku životnu okolnost koja je laka za preokrenuti u njihovu korist. I zato vam govorim, jedan čovek ne može to sve da proprati. I sama njihova mreža, obzirom na njihov gabarit i kapacitet i na brojna stanja koja zaista su prosto u nekoj meri ponekad se veća, jako organizovana jedna, da kažemo, kriminalna i teroristička mreža koja i tekako može ugroziti bezbednost svake zemlje. I samim tim, ovo je jedan jasan primjer da naše snage bezbednosti će ovakvim odgovorom, ovakav odgovor dati bilo kom obliku terorizma u našoj zemlji. I vrlo je važna ta panika u narodu.
taj strah koji je opravdan. Jer sami, uprilikom njegovog suđenja, ovaj, imaju rečenicu, mene su osudili zbog potencijalnog napada koji smo planirali na Beograđanku, na zgradu ambasade i na par lokaliteta koji su njima bili izdani u tom momentu. I rekao je da bi oni bi to uradili i niko ne bi mogao da je ispreči. Možda nisu imali dovoljno vremena. Ne treba verovati ni u to. Ne treba verovati da oni su to mogli, ali nisu hteli. Mislim da je to samo rečenica da bi oni delovali snažnije, da bi oni delovali kao neko ko se ne može sprečiti u ničemu, ali mislim da brzina naših snaga bezbednosti u njihovom procesuiranju je doprinela do toga da oni nemaju vremena da sprovedu planove u delu. Da, evo kao što sam i najavila, gospodin Božidar Spasić nam se sada uključuje u program. Gospodine Spasiću, dobro jutro. Hvala što govorite za televiziju Informer i za naše Info jutro. Dobro jutro i vama i vašoj gošći. S pažnjom sam pratio njeno izlaganje i mislim da tu ima dobrih stručnih ocena. Apsolutno, naravno. Evo, recite nam sada vaše mišljenje kada je ova tema u pitanju. S obzirom da smo nas dve i negde pokrenule to pitanje i tu tezu da li će doći do osvete i ko će da bude na čelu terorističke organizacije i da bude novi predvodnik, odnosno što je rekla i gospođa Jovanović, verovatno da taj predvodnik možda, odnosno možda već postoji. Koje je vaše mišljenje? Pa naravno da je ovo jedan sukob sa jednom veoma ozbiljnom terorističkom organizacijom, odnosno jednim terorističkim jezgrom koje je formirano tu na području Novog Pazara. I svakako da ovakve operacije naše policije doprinose da se ta ćelija rasplani, da se razbije. Oni su inače veoma skloni tom tajnom, ilegalnom radu, tako da vrlo vjerojatno ima neki vehabija tamo koji već merka mesto ubijenog vođe tog vehabijskog pokreta na području Raške. No u svakom slučaju mi smo videli, govorimo vjerojatno o tim pretnjama koje se upućuju i putem društvene mreže i ovo. To je uobičajeno. Ja mislim da većina tih pretnji dolazi sa okupirane teritorije Kosova i Metohije, jer oni tamo imaju jedan veoma jak vehabijski pokret i u okolini Prištine i u okolini Gnjilana i u okolini Uroševca. A naravno jedan deo tih pretnji dolazi i iz Bosne, gde se tako oko Zenice i ostalih tih gradova bosanskih koji su okupirali vehabisti zapravo nalazi jedno isto jako terorističko jezgro koje se drži pod kontrolom. Po svoj prilici bih rekao da ove terorističke grupacije vehabista drži neka strana služba, nekoliko verovatno stranih službi po svojom kontrolom i oni zapravo operacije i akcije izvode onog trenutka kada dobiju signal od tih službi. Podsjećam da je recimo general Sulejmani, ovaj, koji je ubijen u Teheranu, iranski general, čuveni vođa Iranske republikanske garde i tako dalje, da je on u Bosni za vreme rata bio vođa jedne terorističke grupacije koja je bila bliska sa vehabijama i da je tu planirao te operacije uz pomoć. Na kraju su otkrili američke obaveštajne službe CIA, da bi ga na kraju po svojoj prilici Jevreji likvidirali negdje u ovome. I u ovom momentu nema nikakve opasnosti, apsolutno. Ali šta je pokazano njegovom likvidacijom i u kojoj meri da su naše bezbednostne službe, da kažemo, na visini zadatka, da mogu de facto da odgovore na sve bezbednostne izazove? Zato što su oni veoma opasni teroristi i pokazalo se da su Amerikanci u stanju, recimo Izraelci, da ih jure desetine hiljada kilometara da nađu, da ih likvidiraju. Mi smo srećom imali veoma dobre obaveštajne postavljanje i obaveštajne strukture su veoma dobro odradile nakon napada na izraelsku ambasadu i našeg policajca koji je likvidirao Zarića teroristu. I tada se, svi smo mi tada znali zapravo da se sada okreće taj prsten oko onoga ko je njega instruirao, koga je poslao. I jednostavno radi se o veoma opasnom teroristi. Iz tih razloga naša zemlja nema policajaca koji bi mogli više dozvoliti da im teroristi priđu na tu blizinu, već jednostavno pozivom na predaju i odbijanje te pozive na predaju dolazi čak i do, eto, vidi smo jednog oruženog sukoba. Dakle, u ovom trenutku u našoj zemlji ne preti nikakva opasnost od neke osvete, oni teško sada mogu da se oporave, ali će svakako se neko pojaviti ponovo u Novom Pazaru, jer to je za njih veoma bitna, kako bi ja to rekao, i obaveštajna stanica, a i teroristička stanica zbog blizine okupirane teritorije Kosova i Metohije i lakom komunikacijom sa Bosnom.
Ali ovi kažete, teško je da se oporave, ali s obzirom da znamo i taj podatak da je on bio 13,5 godina već u zatvoru zbog terorizma, evo i neki, jedan deo planova da se digne u vazduh ambasada Sjedinjenih Američkih Država, zgrada Beograđanke u Beogradu, pa čak još neki objekti, da je sve to palo na sudu. Takođe znamo da je zajedno sa 11 pripadnika te grupe planirao ubistvo muftije Muamera Zukorlića, ubistvo policajaca, napade na policijsku stanicu u Novom Pazaru, napade na džamiju, da ja sada ne nabiram šta se sve nalazilo na toj mapi i na tom planu. Kada o tome pričamo, tih 13,5 godina koji je bio u zatvoru, znači već ga je neko menjao, da se tako izrazim, na toj vrhovnoj funkciji na čelu terorističke organizacije. Ne mora a priori da znači. Znate, oni imaju jako razvijen sistem veze. Čak polovina likovih nekih zatvorenika džihadijaca koji se nalaze po zatvorima rukovode svojim jedinicama iz zatvora putem raznih kurira, putem raznih nekih drugih simbola ili znakova koje oni daju. Ja vas posjećam da je to inače praksa da ako padne u zatvor, on je isto tako mučenik i prema njemu se primenjuju mere od strane tih njihovih terorista u smislu da se vodi računa o njegovoj porodici, da se brine o svemu njegovom, a oni su veoma sposobni iz zatvora. Uzmite recimo slučaj ovog Zarića koji je ubijen ovde ispred izraelske ambasade. On je u Novom Pazaru se bavio dostavom hrane, vozio bicikl i dostavljao hranu, ćevape i ovo što su ljudi naručivali. I jednostavno, veoma lukavo je uzeo to da radi, jer to je znak bio da je on bio kurir. On je kroz taj posao dostave prenosio informacije, vrlo verovatno prenosio oružje, dostavljao podatke, materijale, prenosio ono što je eto taj vehabija koji je sada ubijen, što je on od njega tražio i na kraju evo uputio ga je u Mladenovac pa posle u Beograd da izvede tu terorističku operaciju. Prema tome, da li ima novi vođa vehabista, to naši organi sada veoma dobro znaju. Uglavnom je da je ta ćelija koju je on imao veoma uspešno realizovana. Ono što nas buni i što može da nas dovede u neku dozu opreza, to je da je on sa lakoćom se našao na okupiranoj teritoriji Kosova i Metohije i da je sa lakoćom prešao preko šumskih tih prelaza, nazad se vratio u Srbiju u nameri vrlo vjerojatno da organizuje neki teroristički napad. Međutim, kao što vidite, kad imate pokrivenu mrežu agenata i dobru pokrivenost tih terorista, gde se kreću i šta rade, onda oni ne mogu da promaknu dobro organizovane službe. U ovom momentu naša služba se pokazala fantastično. Da. Evo, Majo, da nastavimo nas dve isto. Dakle, opasnost od odmazde, prokomentarisali smo i pominjamo se isto tako da i znamo, kada pričamo o tome gde se sve nalaze, da ovo nije samo problem nas kao zemlje, već niti samo regiona, već i Evrope. I mogućnost da se bilo šta slično dogodi u narednom periodu. Šta vi kažete, da li može laik da prepozna o kakvoj osobi? Evo ja konkretno, Sara, da sebe prosto samo spomenem. Da li bih ja mogla da prepoznam? Na koji način može da se primeti da je neko pretnja, da u ovom slučaju pričamo o vehabijama, da je ispred ove terorističke organizacije? Ne mogu svi da prepoznaju. Ne može. Ne mogu svi da prepoznaju i ne može svako da se prepozna. Zaista iz, da kažemo, dostupnih informacija i svega onoga što prati takvu jednu, da kažemo, destruktivnu pojavu, ne može. Ja samo želim u ovom momentu da dam jednu malu digresiju od cijelog ovog procesa. Recite. I mislim da možda neko nije baš išao u tom pravcu, ali smatram da je jako moguće. Obzirom da je vehabijski pokret tačnije da zaštitimo sve veroispovesti, ja bih to nazvala vehabijska sekta. Vehabijska sekta. Tako je. Oni su jako uvezani i jako zaštitnički nastrojeni jedni prema drugima. Nadovedat ću se na gospodina Božu Spasića. Čak i kada su u zatvoru, upravo i on, njihove porodice su zaštićene, zbrinute i o njima se brine, jer je glava porodice u zatvoru. Ono što je jako važno, kod njih u 99% slučajeva ne postoji izdaja i ne postoji curenje informacija koje bi njima naštetile. Ne plaše se smrti, jer opet ponavljam, znači oni smrt vide kao drugi život. U prilikom ubistva Becana, imamo jednu rečenicu koja govori da su teroristu izdali njegovi pripadnici i na neki način otkrili lokaciju gde je on bio u tom momentu stacioniran. Isto tako,
takav čovek je jako svestan da on sa pet pucnjeva protiv garnizona jedinice za borbu protiv terorizma, razumete, ne može ništa da uradi. A oko sebe nije imao čuvare i zaštitu i svesno je pucao znajući da on njima ne može da se odupre. Nije pokušao da pobegne. Na neki način je neka moja teorija je da na neki način on je svesno dozvolio da bude ubijen. A zašto? Ne plaše se smrti, njima je smrt drugi život. Samim tim, oni su među njihovim sledbenicima, postoji jedna vrsta božanstva njihovog. Treća stvar koja je jako važna, možda je to baš njegova smrt poziv na neki njihov, da kažemo, bunt, na neku njihovu odmazdu. I u svemu tome treba tražiti vrlo razumna objašnjenja. Jer opet ponavljam, njihovi krugovi su jako lojalni, jako uvezani. I baš rečenicu koju smo pročitali, teroristu izdali njegovi, pucao na policiju, pa je eliminisan. Verovatno je on u tom momentu bio i svestan da on ne može protiv garnizona policije, a pritom, ako puca, bit će ubijen. Možda je baš to bila i poenta da bude ubijen. Možda je to baš bila i poenta njihovog pokreta da bude ubijen. Ne bi li se takvim jednim, da kažemo, znakom ili događajem alarmiralo nešto drugo. I moramo biti jako obazrivi, jer je ono što gospodin Spasić govori, imaju oni svoje znakove, imaju oni svoje načine da se razumeju između sebe, tako da možda se treba malo razmišljati i u tom pravcu. Evo da pitamo, gospodine Spasiću, jeste tu? Jesam, naravno, ne idem nigde. Ne idete nigde. Šta kažete na izlaganje gospođe Ivanović, eto i samo ovo mogućnost? Nastavljamo dalje. Radi se o grupi terorista, znači kad se radi o vehabistima, koji su gde zdrav razum, recimo obaveštajca, teško može da objasni. Prvo, vehabisti su fizički prepoznatljivi. Nema vehabiste bez one brade i bez pantalone 3/4. To onda nije vehabista. I to je logika koju mi ne možemo da razumemo, a imaju svoju logiku. Znači, oni su ilegalno, više od tri ih nema u ćeliji. Pa tri i samo jedan može da poveže te grupe. A jednostavno vi ga možete prepoznati na ulici. Sad je posle ovih incidenata svako ko se vidi na ulici, onda kaže, evo vidi ovaj vehabista. Dakle, oni su veoma ilegalno organizovani u smislu svojih planova, svojih ideja i to je ono što vi ne znate između realnih ideja. Imaju li oni kapaciteta, recimo, evo ovo što je ovaj Ramović, što je imao realni kapaciteta da napadne, ne znam, Beograd, da ubije Zukurnića i ovo i ono. Ima. Jeste vi vidio, on je došao do našeg policajca i za malo ga nije ubio. Prema tome, oni su i opremljeni na području Novog Pazara i ka granici sa okupiranom teritorijom Kosova i Metohije. Naše službe su do sad otkrile 10 baza na kojima se nalazi oružje koje im je uvek dostupno. Nije to neko oružje koje oni moraju negde da nabavljaju. Ne, oni imaju te svoje baze u kojima imaju to oružje. Dakle, u ovom smislu oni predstavljaju jako organizovanu grupu. Ja trenutno, sem nekih islamskih radikalističkih grupa, ja ne znam sad, evo da kažemo taj Hamas ili šta već bilo, ali vehabisti predstavljaju veoma opasnu grupu upravo zbog toga. Oni su prepoznatljivi fizički, ali vi treba da proradite u njihov mozak ili da nekom namestite do njihovog mozga ko će znati šta da rade, onda službama nikakav nije problem da otkriju o čemu se radi. Mi trenutno u Beogradu sigurno imamo 10 do 15 takvih lica koje idu po džamijama, koje se oblače na taj način, ali jednostavno kontrolom naših službi mi ustanovljamo da oni ne predstavljaju opasnost. U jednog momentu kod vehabista dolazi taj moment u kome ga neko poziva da izvede to radi Alaha ili već kako. Oni sve to pokušavaju na veru da pretvore. Međutim, mislim da u ovoj situaciji, kada mi vidimo čemu se radi, da se ovde umešao i politika, a umešao se, Boga mi, veliki novac. Oni imaju sasvim dovoljno novca na raspolaganju. Pogledajte, on je radio kao dostavljač hrane, ali je živeo sasvim pristojno, žena, porodica, znači da je imao još negde prihode koje je dobio verovatno svoje organizacije, koja se financira iz raznih tih tajnih
fondova sa Bliskog istoka, iz daleke Azije, a Boga mi moguće da se financira i iz Beča, recimo, gde je veoma jak tak vehabijski pokret. Znači, radi se o ozbiljnoj grupi. Naša služba je nakon napada na našeg policajca uspela da tu da preseče te korene i sada ćemo sa, mislim da ćemo mnogo lakše sada moći da kontrolišemo dalje njihov napredak, jer smo shvatili da imamo terorističku grupu u zemlji. Da. Evo sada, kada zaključak, vi već jeste rekli da jesmo bezbedni i znamo, evo i na ovom slučaju vidimo kako deluju bezbednosne strukture Srbije i koje su spremne da adekvatno odgovore na rizike. Ovo je stvarno jedan takav primer. Jel ima povode za strah i za paniku? Evo, pitam vas i pitam i za kraj teme i gospođu Maju. Ajde, Majo, pa ću ja. Ajde, izvolite. Ja završim. Ono što je jako važno u momentu zarad mira među našim sugrađanima i u našoj zemlji je pokazatelj da naše snage bezbednosti zaista prate, kontrolišu i vode računa o bezbednosti sugrađana na najvišem mogućem nivou. I vrlo je važno reći da jedan deo smo zaboravili koji mi je bitan da kažem pre svega zbog roditelja. Jako veliku populaciju, da kažemo jedan dobar procenat među decom i mladima pronalaze u gaming prostoru. Znači, deca koja veliki broj sati provode na društvenim mrežama u igricama, jako dobro se prate i te sfere, što je recimo informacija koja nije baš toliko dostupna i uvijek se kaže, ma nema šanse, apsolutno nije tačno. I ono što je jako važno, ne možemo ih mi uvijek prepoznati. Ne prate u nekim njihovim organizacijama velikim, ne prate baš postulate odevanja i ponašanja. Jedino što im je zaista prepoznati znak je brada, što ne znači da je svaki čovjek sa bradom u Beogradu vehabija. To moramo da budemo jako oprezni u takvim izlaganjima, jer postoje paralele i postoje mogućnosti podudaranja. I u ovom momentu najvažniji deo celog ovog procesa, koji nam je jedini moguć, jer mi kao građani ne možemo mnogo da utičemo, oni su specijalna grupacija za sebe. Znaš što kažem sekta? Mnoge sekte se kriju iza Boga. Tako si ovakve skupine i kriminalne organizacije kriju za Allah, razumete? Znači, prosto moramo biti vrlo precizni i oprezni kada govorimo o nekom ovako ozbiljnim temama. Jako je važno naglasiti svima da velika podrška i verovanje u ovakvim terorističkim organizacijama i protiv ovakvih terorističkih organizacija nam može doći samo od strane naših službi bezbednosti. Jer su one najkompetentnije u otkrivanju, pronalaženju, praćenju baš ovakvih, da kažemo, devijantnih skupina ljudi koji propagiraju određene vrednosti koje mogu ugroziti bezbednost kako naše zemlje, tako i zemalja u regionu. Ovo nije problem samo Srbije. Ovo je problem svih zemalja. I jako je teško što moramo da izgovorimo da obzirom na celu političku scenu koja se dešava u svetu, upoznati smo sa Gazom, sa Hamasom, da je ovo samo jedna produžena ruka. Da je njihova mreža toliko razgranata i ovo što gospodin Spasić govori, da su oni jedna grupacija koja je apsolutno uvezana i teško pronalažljiva, razumete, i teško prepoznatljiva u nekim aspektima njihovih postupanja. I najveća grana bezbednosti su nam baš upravo naše službe. Jer zaista to je jedan ozbiljan proces koji se prati, jer vi ćete nasilnika prepoznati na ulici kada udari ženi šamar, kada u stanu zlostavlja dete ili suprugu. Razumete, da li smo mi kao građani dovoljno stručni, informisani i smeli da nekoga na ulici osudimo da je vehabija? To mogu samo naše službe bezbednosti. Da, gospodine Spasiću, šta vi kažete za kraj? U ovom momentu odsečena je, kako mi to kažemo, obaveštajci glava vehabijskom pokretu u Srbiji, ali ne treba zaboraviti da iz pravca okupirane teritorije Kosova, iz pravca Bosne, Vreba, neko ko bi rado došao na tu trpezu, tu ima dosta koristi od svega toga, tu ima dosta para. Vera jeste presuda za njih, ali niko nije imun na novac i na lep život. U svakom slučaju, naši organi bezbednosti, kad govorimo o organi bezbednosti, to je tajna policija, ona može da upadne u to jezgro i tako dalje. Ona ne može to da uradi ukoliko nema podršku građana, ukoliko nema podršku određenih ljudi, patriota, koji će ukazati na određenu osobu koja ima devijantno ponašanje. Ja imam recimo jednu zamerku, ukratko dve
rečenice samo. Kada je Vehabija krenuo da napadne izraelsku ambasadu u Beograd, on je došao kući u Mladenovac. E, ja sam se ljutio, i to javno. Kako niko u tom selu u Mladenovcu nije prepoznao deklarisanog Vehabiju? Dakle, nije on krio da je Vehabija. I nije naše organe upozorio na tu činjenicu da se on tu nalazi. E, zato kažem, nama su građani potrebni u nekim situacijama i bez građana ne možemo se mi suprotstaviti zapravo ovakvim ilegalnim organizacijama. U svakom slučaju, u ovom momentu možemo reći sa sigurnošću da je Srbija bezbedna od napada Vehabija. Da li su ostali isto tako spremni za napad na Srbiju, kako kaže predsjednik Vučić pre neki dan je rekao, naše službe rade vrlo dobro svoj posao i građani treba da imaju puno poverenja u njih. Jasno, hvala vam na ovom uključenju, hvala vama što ste bili naša sagovornica u Info jutru.